Radio Televizija Srbije. Radio Beograd 2. Rekli su mi, gospodine, vi ste promašili temu. Pa ja sam onda promašio život. I ne znam šta će da budu sam. Kaže, ja ne mogu više te čuvam. Šta da ti radi, kaže. Snađi se kako znaš. Mi smo kao u kafesu. Za nas to je najmrtvo. To je mrtvo za nas. Naročito. Ja bih želala neko da me usvoji. Da bih želala. Govori da bih te video. Program dokumentarnog zvuka. Prva priča. Ljubavni život Zlatka Munića i Sjenice. Ja se zovem Munić Zlatko, oženjen sam iz Albanije pre 10 godina, sad sam punog srca, materijalno ko materijalno, ja radim u rudnik, žena mi je zaposlena u tekstilnu industriju, kod privatnika radi, sad je na porodiljsko, dobio sam bebu, ona se zove Eva, imam 3 dece, za mene je ovo svrha života su moja deca, moja familija. Ja sam sad puno srećan čovjek. Ja sam među prvima u Srbiji, što sam se oženio iz Albanije, među prvi 10 momaka. Nije to bilo bez neke preporuke, nisam malo tamo otišao da tražim sad ono kao po Srbiji što obično momci traže po kafićima i tako to i tako to. Po nekoj preporuci sam išao da je to devojka koja je dobra, vredna, poštena, da kažem kako već ono sve super. I ipak sam imao neku preporuku za moju sadašnju suprugu. Moj drug koji je oženjen iz Albanije, njegova šurnjaja je moje žene rodica i on je dolazio kod mene, treba mu prevoz da se sređuje dokumenta u srpsku ambasadu u Tiranu. Posle toga pitao me da li bih ja hteo da se ženim, pošto je ona našla tamo svoju rodicu neudatu, da nas spoji, da li bi mogli da živimo zajedno i da li bi ona prihvatila da živi u Srbiji sa mnom. Skratim priču, sve je to bilo u redu, otišli smo za Albaniju, oni završili dokumenta u Tiranu za svoju ženu. Ja sam šao kod verenih, kod moje žene kuće i odmah smo se tu našli. Tu je imala jedna gospođa iz Srpkinja, iz Albanije, 2 kuće od moje tazbine. Ona je došla tu, kad smo se upoznali ja i Vera. Oni su nju doveli da prevodi. Tu je bio moj otac, a ona se meni obratila i rekla mi ovim riječima: Zlatko, oni meni ovo ne razumeju što ja pričam. A ja tebi da kažem, bolju djevojku u ceo Skadar da tražiš ne bi našao. Znači, ja sam bio siguran, znači imao sam iz te strane neku potvrdu. Ja sam sanjao da imam porodicu. Bog daje djecu, a ženu sam sanjao da imam, to je potencijalna mogućnost da imam porodicu. I to sam sanjao, u Srbiji taj san mi se nije ostvario,
Tako da kad mi se ova šansa pružila, znam šta me čeka u Srbiju, šta sam sve doživeo, neće se udaju ovde, idu za Kaljevo, za Beograd, u stvari to je jedno 20 km od Kaljeva, 20 km od Beograda, 20 km od Kragujevca, nije bitno samo da se samo dođu odavde. Ima ovde dobri žena, ali momci sa sela teško se žene zbog toga što su sa sela, što je sa trenutna situacija takva da se u gradu bolje živi nego na selu. Jer je ta fama o tom selu proizašla odavno da je to mnogo težak posao. A u stvari sad je seljak biti gospodinje. Danas ima mehanizaciju, balirke, razne te uređaje koje pomažu pri radu i tako to. Živela u predgrađe Skadra. Znate, to je poljoprivreda zastarelog tipa, s konjima se ore, ništa koliko od nas, mehanizacijom, sve ručno. Sećam se tih, dobro sam zapamtio i ostaći mi do kraja života ti rapavi ruku. Kad sam se s njom pozdravio, bila je lepa. Godinu dana moja žena, mnogo je to teško palo, mnogo je to teško njoj palo, mnogo je meni teško palo, pa kun teško njoj, teško teško meni, onda ne umijemo da se razjasnimo kako, šta da radimo. Ja sam s njom proživljavao kako ona proživljavala, tako sam ja proživljavao sa njom tešku situaciju. Ona bi pominjala svoga brata kako je daleko. Sve sam to nadopunjavao na takav način što sam po 3-4 puta išao za Albaniju, vodio je i vraćali se da bi videla svoje. Teško je to bilo, nije znala jezik. Kako je god, šta je god poželela, to sam pokušavao i izborio sam se da ju udovoljim, jer znam kako je to doći iz druge države. Pa eto, sam čovjek da pođe da ode u drugu državu, da živi, a to je nepoznata sredina, nepoznato sve. Ona je bila mlada, 22 godine imala. Pa jedno vreme je tražila neki da gleda albanske programe, pa i to sam preko jednog zubara kod nas, stomatologa, nabavio satelitski receiver. Nije me malo košto sa tom karticom gdje ima albanski programa. Znači, nije toliko sad o ženici iz Albanije, pa odmah ima već ono gdje da ode, kod koje drugarice da ode Albanke, da porazgovara, da je bude lakše da je uputi, kako da priča i tako to. Meni je to vreme bilo mnogo, mnogo teže, ipak 10 godina, sad će biti u maju mjesecu, nije malo vreme. Sad je već lako ovo što su tek sad došle Albanke, njima je mnogo lakše, dosta njih u našem kraju ima. Sve sam dao sebe da se ona osjeti prihvaćena. Sve sam dao sebe. Kad bi nešto primetio da mi je supruga plače, da je tužna, ja taj dan bi uzeo plaćen dan i tako. Ja sam uzeo knjigu jednu, poručio iz Beograda, srpsko-albanski rečnik.
prevodilac. I preko tog prevodioca sam, ona kaže limbije. Šta je to limbije, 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 boli. A to u stvari boli. Na srpski, znači, ja uzmem rečnik i piše boli. Gde je limbije, već ne znam ja albanski, ali limbije, ono pokazuje na leđa i tako to. Da bi se obostrano sporazumeli reč koja meni nije bila jasna, ja sam to tražio u rečniku. Nisam naučio albanski, neke riječi razumijem, ali nisam naučio. Deca nešto isto razumeju pomalo, ali slabo, nije nešto posebno. Ja imam običaj da kažem jednu stvar. To kažem u društvu. Kad tako neka tema počne. Žena. Žena kao žena ne može da pogreši, samo može čovjek da pogreši. I do čovjeka zavisi sve. Ne do žene, do čovjeka. Ženu morate da prihvatite onako kakva jeste, a čovjek je taj, ako želi da je prihvati tako kakva jeste, bude sve u redu. Ne, te osmeta ovo, te smeta ono, to nije život. Jer kad se čovjek oženi, on prihvata i njenu kulturu, i njen način života, i njen način kuhanja hrane, i njen način oblačenja, i njen način življenja. Sve to moraš da prihvatiš. Jer ne može sad ono na mamac, ajmo sad da zabacimo udicu, uhvatili ste ribu i sad ću ja kako ja hoću. Sve ovo u kući sam stvorio kad sam se oženio. Dok se nisam oženio, ništa druga nije imalo. Sad je fasada, sad je stolarija nova, sobe uređene, a sve toga nije bilo, ništa nije bilo dok se nisam oženio. Ja sam ranije izlazio sam sa drugovima u grad, tamo birali karti, nisam bio kocka, nisam bio pijanac, nisam pio alkohol nikad, ali igrali bi karti, igrali bi tako, po kafićima, trošio pare, danas 200, sutra 300, nekad 500, nekad 1000, pare odu, sve to bude, prođe. I poručujem svima koji mislu da će da stvore kapital, da se ne ožene, to nije istina. Ja sam tek stvorio kapital kad sam se oženio, tad sam se borio, imao sam za koga, tad sam se borio i izborio. Dok se nisam oženio, bio sam svačiji dok sam imao pare. Kad nisam imao pare, bio sam ničiji. Ona je za mene svetica. Ja ću da vam kažem jednu stvar. Velika greška kod nas pravoslavaca, moram to da tako da kažem, da ne kažem Srba, ali da kažem Srba, da, ja sam Srbin. Najveća greška kod nas je to, sad kao imaš mnogo dece, sad kako ćeš to da preživiš, kako ćeš to da odgajiš. Okrenimo se, imamo ovdje u komšiluku Bošnjake, imamo u komšiluku dole na Kosovo, Albance. Toliko u decu, svi se snašli, svi se snalaze. Mora devojka, mora da ko sebe stvori nešto materinsko, da ima nešto materinsko. Jedno dete, pa sad hoćemo BMW X6-icu, hoćemo neki skup auto, ono kao ne treba mi drugo dete, volim da imam mnogo obaveza, ovo ono, ko će da ga hrani, kako će da ga obuče, nem provod, nem more, nem planinu,
Sve zavisi zašto se čovjek opredeli. Ja sam se opredelio da čuvam moju porodicu i da živimo ja i moja žena za ovo našu, za ovo naše troje djece. Kako vreme odmiče, vidim da moje veliko srce i ta romantična duša nije uzaludna. Znači, moja žena je to uzvratila na isti način. I to ja smatram da je to ljubav. Ako nemate nikog u Albaniju da vas odvede, da vam pomogne da se oženite, nije ova svijet samo Albanija. Veliki je ova svijet. Idite ljudi u Ukrajinu, idite u Rusiju, idite u Moldaviju, idite u Jermeniju i nemojte ovdje, njima je zapad Srbija. Njima je zapad, što je nama zapad Nemačka, njima je zapad Srbija. I svaka bi voljela da dođe ovdje. Moj drugar, Bošnjak je, on je se oženio, bio u Rusiju i sam kaže, ovdje uđeš u lokal, kaže, sama devojka prilazi kod tebe, ako joj se svidiš, odmah ti časti i piće, odmah sve to bude gotovo. Šta treba? Treba težite ljudi svome cilju. Ja sam toliko bio uporan da sam bio spreman bilo gdje samo da se oženim. Ta mi se želja ispunila. Ja sam sad puno srećan čovjek i radostan. Pošto znam, kad se vratim kući, znam šta me čeka. Puna kuća sreće, puna kuća moje sreće i ljubavi prema ženi, prema deci. Znači, za mene, ja sam mnogo srećan čovjek. Sjećan čovjek, jer da mi nije bilo moje današnje supruge Vere, ne bi imao ovo troje djece. Na kraju krajeva, Bog daje djecu, ne daje niko drugi nego Bog. Ljubav, ah, ljubav je to, ne pitaj mene ti što, na nebu mjesec je žut, moj mili srećan ti put, želim ti laku noć, da ćeš mi ikad doć, ponovo u naš raj. Zar stiže rastanak taj, za ime sveta da li ima, za mene mesta u tim očim, za ime sveta da li važe, reči što ljubljeni kaže, ljubav, ah, ljubav je to. Druga priča. Kako se udala Vera Munić, Albanka iz Kadra? Nemaju ovako ljubav tamo ko što imaju ovdje. Nemaju, ne daju ti da imaš momka i da izađeš pa uveče pa ovo pa ono. To nije baš kod nas, ne ide. Kad ti dođe, na primjer, momak i njegov otac da te gledaju ili hoće da te, znaš, uzimaju, kako se kaže ono. A ti moraš prvo da pitaš preko prijatelji je li dobar, je li ima neku manu. Ako ima neku manu i nešto da kaže otac, neću da dam. I ako im, ako lepe reči, kaže da ću. I to je veritba kod nas.
moja braća su bili protiv. Kaže daleko, ne zna jezik, nemate potrebe to da radite. Ima i ovdje nama jedinica. Ali moja tetka kaže, lep je, zgodan, fin, izgleda, ne znam. I napunili su mi uši. Više su tu oni prijatelji, kako se kaže. Više su odlučeno ja. Samo mene su rekli, kako ti se sviđa, kako izgleda. Ja vičem, pa nije baš dobro. Je. Mene se sviđa kako izgleda, ne znam kako je tamo. Nije to sve jedno. Znaš, ja vas sam bila protiv. Ali džaba, ja vičem jezik u pitanje i dalina, džaba. Kad je dolazio Zlatko, ja nisam bila tu. I moja rođaka, čerka, od sestre čerka, viče mene dolazili neki da te vidi Srbijo. Ma kakvi u Srbiji, ne pada mi na pamet. Ja baš 2-3 puta naljutila se, ja uđu u kući tako. Viče, šta je Vera, šta se ljutiš? Kad se to odjednom rekao da. Viče, posle ona, šta si malo pre rekla, kaže. Prije par sati, kaže, si rekla ne, a sad šta je bilo, viče? Nađeš ovoga, ne znaš koji ti bolje, ali što da se ne ude? Preče je porodica, no, šetanje, luksuziranje, kako se kaže, ono, ne znam. Mene to ne ide iz glave. Pa nije mi bilo sve jedno, nije mi bilo kada sam se tamo udala, na primjer, lakše mi bi bilo, ali ovdje je teže, nisam znala jezik, pa Zlatko ide na posao, pa ja plači, daleko, nije sve jedno. Nisam imala ni telefon da pričam s nekim, nisam imala ničega, samo plačem. A do duše i krijući dosta sam plakala, teško mi je. I ponekad se misle da se vratim, da kad sam bio otišla tamo, kad sam otišla u Albaniju, koliko puta sam mislila neću se vratiti. Ali ipak, znaš, ne znam. Ipak, hoće da kažu ovo, ono, ko narod što priča, hajde da se boriš. I žao da idem i da ga napustim, znaš, ipak, ne znam. Ali vjeruješ kad ja pređem granicu i ja se uželim kamen da vidim na moju zemlju, a ne razumiješ narod i komšiluk i rođak i to. Razumiješ, to ne može da se uporediš da sam se udala tamo i da se na drugu zemlju, to je razlika po noći dan. Ali ja kažem opet, deca kad su dolazila, to je druga priča. Duša sam ja brzo snalazila. Ovako malo sam nemirna, kako se, gdje se kažem, previše sam brža, znaš. I bolje što sam tako, no da sam lijana. I da ne mogu da se snalazim. Zaposlila sam se, nisam mogla kući non stop. Dosadno mi je kod kuće. I kad sam primila ono prvu platu, mene je bilo mila. I druga plata, teško je bilo. Nisam baš znala svoj jezik ko sad. Kad znaš je bolje. I znaš šta te muči i pričaš, a ovako ne znaš, baš si, ko da ne znaš da pričaš, ko da ne umeš ili kako ti kažem. Ali kad sam primila platu, mene je milo i druga plata još bolje i sve tako. I posle, odlično. I položila vozačku,
ko svaka majka, gleda decu, posao, kući, tako. Ja sam u početak volela Bobana Rajovića. Kad sam došla, kad je pevao, znači ako bi ja oprala sudove, ja bi to morala da napustim i da slušam pesmu. Bi vikala sve krva, evo ti kaže Vera tvoja pesma. Ja ostavi sudove i sednem i da je slušam. Ono, u početak, ona, Usnevo je vina, ona pesma prva. Ja njega sam volela, obožavam. Sad do duše volim Draganu Mirković. Sve ove nove pesme, sve. Mene su, kad sam bila na posao, da vam pričam ovo, mene su bi rekli, kaže, jesi ti iz Kosova? Ja vičem, ja nemam veze s Kosovom, ja sam iz Albanije. Albanija i Kosova razlikuje. Ja vičem, ja sam iz Albanije. I katolik, posle su me, znaš, drugačije dok su znali, dok sve, dok su me vidjeli kako sam ja osoba, ko sam, šta sam i tako. To je morala puno da bude, znaš. E kad su vidjeli kako sam osoba, imamo baš dobre drugarice i fino se slažemo u fabriku. Najpreče je porodica, bogovni. Pa ne znam šta da kažem. Svaki ima svoje. Nije para u životu. Nekom jeste zavisi od para. Naprimjer, kad nemaš pare, nervozan. Nije to u pitanje. To u pitanje da imaš razum i da imaš zdravu decu. A para sad nemaš, sad imaš. Šta će ti pare kad nešto imaš neki veliki problem? Daleko bilo da ti dijete bolesno, pa šta će ti pare? Da imaš kofer, para, šta će ti? Bitno da je normalan ide život. A nisu bitne pare. Za mene je tako, ne znam. Pa, što kaže Zlatko, niko ne umre od gladi, samo da ima sreću, da nema svadlje, da nema ovne, šta se sve čuje sad na televizor, da muž bije ženu ili svašta nešto. Ali to kad nema, to je dobro, razumiješ? To je sreća i deca zdrava, najpreća. Ja se uželim da dođem sad. Idem u Albaniju, budem, ali kad imaš djece, sve se promeni. Sve. Bilo gdje da si se udala, kad dođu djeca, to je najpreče djeca nosve. Autor reportaže Radić Milena. Ton majstor Igor Dragićević.